Zdravo, ja sam Aleksandar Stankov, zamjenik glavnog i odgovornog urednika Južnih vesti. Nije lako da u životu uvek budemo heroji, iako mnogi to očekuju od nas. Ja sam se na tom putu heroja sapleo na samom početku, na prvom koraku, još kao đak prvak. Kada sam naučio prva slova i kada je trebalo da sa table prepisujem ono što učiteljica piše u svoju svesku, nisam uspevao. Bio sam među poslednjima i baš mi nije išlo. Međutim, vremenom sam na neki svoj drugačiji način uspeo da savladam taj problem i godinama kasnije uspeo da završim fakultet, postanem profesor književnosti, a sada i novinar i zamenik glavnog odgovornog urednika i radim posao u kojem se od mene traži da pišem vrlo, vrlo brzo i danas mi to polazi za rukom, vrlo uspešno. Tako da svi vi nađite svoj način, postanite heroji, jer heroji zaista uče drugačije.